Jes, Majo. Da, pri kraju smo se sadom. Evo, upravo se zadnja puni. Sve nešto zaboravio. Paprika je tu. Prva pomoć je tu. Pa nećemo zaboraviti. Voda je tu. Guma. Kakva guma? Znam, čače, jasno mi je. Hajde. Moće. Izvini, mislio sam te nazvati, ali mater me utegnula da joj vozim nešto. Ma dobro, dobro, Jure, ne moraš mi se sad opravdavati, sam sam te htjela čuti. Baš nam je bilo lijepo jučer prije nego što su nas prekinuli, jel da? Meni je, a jel tebi? A što sam sad rekla? i moram priznat da mi je čak malo i drago što su saznali za nas. Prijavljam se više skrivat. Pa šta sam ti ja rekao? Dobro, nemoj mi se sad umisliti. I slušaj me. Pazi, molim te, da ti ili neko od tvojih ne bi nešto izlanuo pred babom, jes me čuo? A ne brini, nisam lud. Dobro. Fališ mi. I ti meni. Ti meni više. Ma ti meni više. Tu što si dosadan toliko? Ko je to, Lukas? Njemu posebno naglasi šta pred kim priča, jes me čuo? Ajde, ne mogu više pričat, moramo krenuti. Ma je, Luka, reći ću mu. Moram ići, ajde. Ajde, pazi se. Ej, Jure, pus. Pusa i tebi. Šta si ti kesiš? Dobio sam pus. Pus? Javi mi se kad je skineš. Jesi sve uzem? Šta se brineš, braco? Imam sve pod kontrolom. Hej. A ključ? Ajde, braco, šture. Budala zaljubljena. Evo idem ja još u WC, olakša se, pa onda možemo nazad na posao. Ajde, za mene. Hoću. Ej, Tadija. Mate, pis. Bilo kakvih incidenata na granici. Incidenata, dobro si rekao. Slušaj, ovaj Toma je još luđi nego što sam uopće mogao zamisliti. Ja ako provedem još jedan dan s njim, ja ću završiti u ludnici, majke mu je. Nego, ne zovem te zato, slušaj. Htio sam ti reći da Marko ide u obilazak patrola. U obilazak? Da, pa da imaš na umu. Da ti se ne bi desilo nešto, ubiješ oko, jel, a on skoči iz grma. Ti si dobro inače, kako je, kod kuće, sve u redu? Pa ide. Znaš šta, moram ti ići, aj hvala ti što si mi se javio. Jel iđemo? Zdinko. E? Znaš šta sam ja mislio? A ne znam šta sam mislio. Pa meni danas prvi dan da ga dubim u Dubinskoj, pa ajde da se ja i ti počastimo, a? Sviđaš mi se kako razmišljaš. Ajmo kup pive na benzinsku. Ne, ma rađe ovdje ostanimo, bo ljepše nam je. Da ostane? Pa da. Ma si ti poludio? A što ako šef krene u obilazak, a nas nije? Neće, pa nije Marko Tomo bogati. On će odat okolo i obilazit patrole. A i da naleti, pa rađe mu je sjest s nama i popit ko čovjek, nego odat po šumi, pa nije crven kapca. Misliš? Šta ćemo? Slobodno. Ej. Ma otkud vi, kolegice? Imam jednu molbu. Da čujem. Bi li se dali organizovati zajedničke patrole, BiH i RH skupa? Ja znam, moram vidjeti, ali zašto si mene to došlo pitao što nisi pitala svog šefa? Pa zato što me on ne doživljava ozbiljno. Mislim, niko me ne doživljava ozbiljno, ja samo želim pošteno raditi svoj posao. Dobro, dobro, samo pitam. Primaš nekih želja, nekog kolegu u vidu? Imam, Tom Bobana. O, dobro. Šta je smiješno? Ma nisam ni trebala dolaziti. Ne, stani, oprosti. Če, zbilja si mislila na Tomu? Je, ozbiljno sam mislila. U redu. Zašto baš to, ako mogu pitati? Pa, zato što on jedini, osim mene,
shvaća da se nešto događa. I pokušava nešto napraviti, a stoji besposlen na graničnom prijelazu. Jel možeš ti nešto napraviti ili ne možeš? Dobro, vidit ću šta mogu napraviti. Trebaš prijevoz, idem baš u okolju. Ne, ne, hvala. Sigurno? Mislim, ja si ti puno zabavnije društvo o tome. Ja ti predlažem da se uozbiljiš, znaš. Mlade ovdje i onako ne poštuju, još ako im daš materijala. Gdje je paprika? I to je u redu, sve. Pitam, di je paprika? Luka i Jure su je vratili doma. Pa zašto su, Boga mi, oni vozili? Šta nisi ti? Pa mislio sam ja, ali eto, desile se neke nepredviđene okolnosti. Okolnosti, tako? Znači, nije ti se dalo, eto. Ne, ne, Žorko, nije to, nego onaj blentavi, to ovoga na granici se ustavi i Nediljko bez dokumenata. I zadnji budale nije ga pustio kući. Pa šta, ko li ga pustio, uopće u Bosnu? Odakle stiša? Od mene. Sinoć je kod nas prespavao. Ma nemoj. Znači, kod Mije si prespavao. A zašto? Malo smo kartali. I zapili smo se. Ajde, dogovorite se šta je bilo. Jedno i drugo. Najprije smo kartali, pa smo onda popili. Kod Mije? Tako je. I onda je mene malo više uvatilo i onda sam ja odlučio prespavat kod njega. Aha, a ti si onda jedva dovuko do kuće i zaspo lijepo na kauču. Tako. Znaš šta? Prestani me lagat. I govori istinu. Ne kažeš li istinu, spavat ćeš noćas na cesti, a ne na kauču. Baš me zanima zašto te žena izbacila iz kreveta i tebe, Anđelka, iz kuće. Zašto? Zato što... Zato što su... Htjeli spojiti Petru i Juru, eto sad znaš zašto. Ja u tome nisam sudjelovao, samo da zna. Ja sam samo kad on meni pokuca na vrata, poči, ja otvorio vrat. Poči, doktore, nisi ništa bolji od njih. Znao si da mi Nediljko mora prebaciti papriku. Jesi znao? Pa šta mi nisi javio da spava kod tebe ako bude nekih problema, a? Pa nekako mi nije palo na pamet. Na šta, doktore, ajde molim te, ostavi nas malo same dok imam živaca. Ajde molim te, ajde molim. Doviđenja. Doviđenja. Dakle, spajali ste Juru i Petra. Mislili smo da se vole. Ti. Budete li još jednom nešto radili na svoju ruku, ja vam obećajem da ću vas izbaciti s posla. I to obojicu. Pa ćete onda lijepo pare zarađivati. Ti u garaži, a ti u dućanu. Jel vam jasno to? Jel tebi ovo vuče na kišu? A? Mogla bi past. Ja ti to u kostima osjećam, znaš? Sti šta lomio? Blago tebi. Ja dva puta dva ista rebra. Jel možeš to vjerovat? Ali nikad na poslu, mako evo da kucnem, nego sve kod kuće. Prvi put sam onu meću, onu satelitsku. Gore i taman da ću je zategnut kad se noga izmakla, kad se ja strmobeknuo dole za onaj krov i baš na panju ovdje, tras. I pukla oba dva rebra. Ja i to je zaraslo nekako. Dana nisam ležao, sve prehodao. I odmah poslije toga, eto neka roda gore ko neko gnijezdo savilo, znaš. I dobila mlade i ja da ću tim mladima da im dam nešto, znaš, ovo ono. I opet mi se izmakne i opet pljus dole onaj panj isti onaj. A šta se ja trudim? Vidi drvenka, ko da zidu priča. Sti od gipsa. Pa jel to moguće?
Kolega Božić, ja preuzimam. Pa moguće to. Evo mene rode nazad iz Dubinske, vratilo me na granicu. Pa nek si došlo. Jabuko moja. Vidi ga. Bravo. Jesi mi moderan, a? Pao malo. Jejkovani dribleri, ono, jel ideš? Zadnji tren si došao, s ovim sam skoro omutavio. Dobra, u tom slučaju nema ga iznazovi, razumije, ok. Gospođice Masle, kako vam možemo pomoći? Gospodine načelniče, kako ste se prišuljali, nisam vas ne primijetila. Super da sam te srela, trebam tvoju pomoć. Gdje je ta soba za izdavanje putovnica, stara istekla pa? Putuješ nekamo? Ne, nisam mislila. Ali priča se da je ovaj novi načelnik, neki opasan tip. Možda nećemo ni u Bosnu bez putovnice moći. A ja baš ne bi voljela da me se zbog toga hapsi. Ne brini, tebe ne mi nikad. Samo što već jesi. Te si zlo pamtilo. Samo pamtilo. Dobro, pamtilo, ured je ovdje, ali bojim se da si zakasnila, gotovo je za danas, zatvorili su. Znači, bez veze sam dolazila. A ti? Jesi ti usmijen? Pa, tehnički nisam, ali... Onda možemo na kavu. Aj, please, da nisam bez veze izlazila iz kuće. A ne znam, nisi siguran, možda bolje neki drugi put. Ti to mene odbijaš. A kao ne bi smio? Pa, ne znam, s obzirom koliko si se borio za date sa mnom na vatrogasnim igrama, sad nećeš ni na kavu. Malo smo se uživili u to ulogu načelnika. Ma nije nego mi je ovako prejednostavno, znaš. Ja volim kad se ipak moram malo potruditi. Dobro, da ništa. Dobro, pa čekaj s tebe, ne mogu vjerovati da tak lako odustaneš. Ja se ne volim previše truditi. Jel ideš ili ne ideš? Pa idem, normalno da idem. Ko bi vam odolio, gospođice?